govorila. Na putu do Martinog stomaka slova su se izgubila. Završila su u njenom mozgu i... Dogodilo se čudo. Sad govori. Reci mu, kravice. I govori. I priča non stop. Šta je kibuc? Šta imamo za Pa večeru? ponovo. Zdravo, Milice umetnice. Ne zovem se Milica. Ponekad greši, ali ipak govori. Zdravo, narode. Savjet želi da ti da. Marta mnoge stvari zna. Ako nešto ne znaš, pitaj je. Marta će ti reći sve jedina. Probaj, 1, 2. Posebna. Ona je pas koji govori, priča i pitaj. Savetuje, nabraja, objašnjava, indicira, dočarava, izmišlja, prejudicira, komunicira. Nemam daha. Marta je pas koji govori. Martin Njuh. Red! Pozivam ovaj sastanak odbora na red. Prva tačka na agendi. Izveštaj blagajnika. Stvarno? Pablume, Da. ti si blagajnik. O, tako je, izvini. Izveštaj blagajnika. Koliko novca im imamo? To je pitanje. Ne. Eno novčića. Ne, požuri. Tamo je. Jao. Pa to je bio posljednji. Beznadežno je. Preostaje nam samo da nađemo časan posao. Ili Ili... da ukrademo psa koji govori. Bilo bi mi mnogo lakše za rukama. Mogao bi nosim stvari i pričam iz toga. Šta si rekla? Rekla sam, život bi bio mnogo lakši sa rukama. Mogla bih da nosim stvari i pričam istovremeno. Možda nemaš ruke, ali imaš neke druge sjajne stvari. Na primer? Pa, sjajan sluh. Voljela bih da imam pseći sluh. Da, a ja da imam pseći njuh. Znači, voleo bi da imaš pseće čulo mirisa. Da, sve mogu da nanjuše i to iz daleka. Divno je njuškati, ali to ne otvara vrata frižidera. Hej, Bernie, čekaj! A ne meni! To je ona. Garantovano, to je pas koji govori. Sve što treba je da je nama mimo u zamku i bit će naša. Postaćemo bogati. Spremna, Marta? Šta to radiš? Pravim sendvič. Možda mogu da ti pomognem. Stvarno, to je vrlo... Nismo došli ovde radi piknika. Ja njušim puter od kikirikija. Pablume, molim te, seti se da si ti profesionalan kriminalac. Ti se... Nisam gotov, pokušavamo da kidnapujemo psa. Da li ti razumeš to? Izvinite. Nisam bio ja, on je. Znate li da je parkiranje zabranjeno? Taj prijatan miris je došao iz ovog pravca. Aha! Hvala vam, naredniče. Mi volimo policajce. Hajde, puteru, dođi kod Marte. Hajde, puterčiću, dođi kod Marte. Otice, crveno je! Ovde se dešava nešto čudno. Spremna, Marta? Marta? Nikad nećemo uhvatiti tog psa koji govori bez plana. Neće nam prosto ušetati u ruke. Opet oni nevaljalci. Pa baš mi je žao tog jadnog psa koji govori. Hej, čekaj malo.
Umalo da zaboravim na moj puter. Marta! Možda je otišla kući. Ne liči na nju da ode bez pozdrava. Wow! Da smo malo brži, taj pas bi ovog trenutka bio naš. Ne brini, Otise, imam osjećaj da smo mnogo bliži hvatanju te kuce nego što sam mislio. Šta to radiš? Uzimam sanduk. Ostavi ga, treba da smislimo plan. Da, Otise. Najbolje je da odem odavde. Dođavola! Mora da postoji drugi izlaz. Ne, zar ne shvataš? Pas njuši aromu ukusnog hamburgera. Sledi miris, prolazi kroz kapiju, kapija aktivira elektronski magnet i sanduk se podiže. Skrivalište Vizel, Grafta i Pabluma. Ne brini, ne znaju da sam tu. Gde je? Ne znam. Jela sam puter od Kiki... Mislim, bila sam u kutiji celim putem. Jesi li čuo zvuk? Mislim da dolazi odande. Jesi li primetila nešto usput? Ne. Ali hej, kad bolje razmislim, nanjušila sam neke stvari. A ko je? Pa, prvo sam onjušila nešto vrlo mirisno. Aha! Oh, bilo je blizu. Mora da su došli ovuda. Ali gdje li su skrenuli? Marta je rekla da je nanjušila nešto mirisno. Fuj, to zvuči gadno. Ne, mirisno znači da lepo miriše. Lepo miriše. Shvatam. Cvećera tvoje mame. U pravu si, cveće je mirisno. Hajde! Au, Šta je bilo? cvećara je tamo odakle smo došli. Da, ali nema ništa mirisno u blizini. O, da? Mesara. Meso je vrlo mirisno za Martu. Ne, nisam video Martu. Hvala. Dobro, šta si naredno nanjušila? Da razmislim, voće. Voće, tu je. Potom miris hemijskog sredstva. Hemijsko čišćenje. Požarni hidrant. Tako je. Samo kako miriše hidrant za požar? Ne pitaj. Mehanički odvojeno meso, životinjska creva, iznutrice. Ja samo vidim kiosk za hot dog. Bingo. Vidjela sam čašu u kanti za smeće. I kokice. Bioskop. Potom, naredno čega se sećam je zaista jak smrad. Smrad? Je li to nešto lepog mirisa? Ne, smrad je loš miris. Nešto što zaudara. Jako. Pogledaj, neko priča telefonom. Meni ovdje ništa ne izgleda smrdljivo. Alo, ko je tamo? Halo, želite li besplatnu pretplatu na mesečni Kradljivac pasa? Ovo, ne znam. Samo za upola cene. Pola cene? Dajte mi vašu adresu i isporučit ćemo vam časopis za iznenađenjem. Iznenađenje! Ne, već imamo previše časopisa. Znaš, tu mi je nešto sumnjivo. Neko je ovde, siguran sam. Smrad. Nešto što smrdi. Izvinite, gospođo, mogu da onjušim bebu? U redu je. Pokušavam da nađem nestalog psa. Sve mame su čudne. Moramo da nađemo smrad. Neki stvarno gadan miris. Au! Šta je to? Mislim da je ovo to mesto. Jesi li osjetio taj miris? Kakav? Taj miris. Nešto zaudara. Za udara? Da, zaudara. Neki loš miris, poput prljavog psa.
Kad si već pomenuo, osjećam ja nešto, vidim. Iz ovog pravca. Aha! Šta je bilo? Mislim da znam šta za udara. Fiu, ono đubre. Mislim da sam ti rekao da ga baciš. Ali tvoj je red Otise. Na tebe je red već 3 puta za redom. Sad vas molim, doktore, ne svađajmo se. Prepuno je vaših buđavih, bajatih, napola pojedenih sendviča. Stvarno? Uzaludno je. Ovo nikud ne vodi. Ne svađajmo se, doktore, bla, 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 bla. Hej, to je doktor Pablum. Zdravo, Otise beži! Marta je sigurno u toj zgradi. Halo, tražite nekoga? Marta, našli smo te. A ti? Ti, Marta, stvarno zaudaraš. Kao da već ne znam. Odmah dolazim, čim ovo završim. Sendvič sa tunom. Šteta što su tipovi pobegli. Ali bar smo izvukli Martu odande. Pa, imam osjećaj da naredni put neće imati sreće. Naredni put? Kako to misliš? Nema veze. Martin sluh. Pažnja, otvaram ovaj sastanak. Pablume! Izvinite, sanjao sam čudan san. Stvarno? Pa? Pa, Hoćeš li mi konačno dati blagajnički izveštaj ili ne? zato već nisam uradio? Ne! Baš čudno. Siguran sam da jesam. Koliko mi novca u stvari imamo? Pa... Joj, ne, eno ga, požuri! Lepo. Šta sad predlažeš da uradimo? Da ukrademo psa koji govori. Da ukrademo psa koji govori? Dobra ideja! Hajdemo! Siguran sam da smo ovo već radili. Bilo bi mi mnogo lakše da imam ruke. Da, bilo bi jednostavnije. Razumeo si šta je rekla? Naravno, volela bi da ima ruke. Ja sam kao pas, imam izoštreno čulo sluha. Stvarno? Šta? Šalio sam se. Hej, Bernie, čekaj. Helen, dodaj ga meni. Sve što treba da uradimo je da namamimo psa u sanduk i bit će naš. Šta to radiš? Pravim sendvič. Stani, čujem nož u tegli od kikiriki putera. Jedna tegla, otprilike napola puna, pretpostavljam. Dozvoli mi. Hvala, Otise, to je vrlo... Pablume, molim te, seti se da si profesionalan kriminalac, a ne dete. Nisam završio. Mi želimo da ukrademo psa, razumeš li ti to? Želite li vas dvojica kaznu? Nisam bio ja. Žreb za lutriju. Zapravo za udruženje policije. Naseli ste. Prešao sam već mnogo ljudi. Znam da je zvuk došao iz ovog pravca. Halo, ovo uvo uvek sluša. U dobre je svrhe. Možda naredni put. Upravo smo izgubili zadnji novčić. Hajde, Punterčiću, dođi kod Marte. Wow, ova tegla je baš jaka.
Možda je otišla kući. Ne liči na nju da ode bez reči. Da smo bili brži, ta brbljiva džukela bi sad bila naša. Ne brini, oti se. Imam osjećaj da smo bliži hvatanju te kuce nego što sam mislio. Šta to radiš? Uzimam sanduk. Pa, da ti pomognem. Mila majčice, Oti se, jesi li dobro? Ne približavaj mi se, dobro sam. Sada, hajdemo. Čeka nas važan posao. Bolje da odem odavde. Neću uspeti. Hej! Ova vrata su baš komplikovana. Mora da postoji drugi izlaz. Ne, slušaj šta ti govorim. Pas prolazi kroz kapiju. Kapija aktivira električni magnet. Sanduk se podiže iza trenoka. Skrivalište Wieselgrafta i Pabluma. Gde se nalazi? Ne znam. Bila sam u kutiji celim putem. Hej, čekaj, ja znam. Da li je tvoj super oštar pseći njuh nešto namirisao usput? Ne. Osim kikiriki putera. Njuška mi je bila u tegli sve vreme. Pa, nemam više ideja. Čekaj malo. Ništa nisam namirisala. Ali kad bolje razmislim, čula sam neke stvari. Slušaj, jesi li čuo buku? Sećam se da sam čula jeku. Nekakvu jeku i zveket. Jeku i zveket. Aha! Bilo je blizu. Sigurno su došli ovuda. Ali kuda su otišli odavde? Upotrebi sluh. Marta je rekla da je čula treštanje i zveket. Bebu. Možda je čula bebu. Ne, zveka je jak zvuk, kao kad neko u nešto udara. To je zveka. A treštanje je galama. Pa beba može da trešti. Ne, čudno je reći da beba trešti. Beba trešti. Eto, to sam rekao. Šta je čudno? Niko ne govori moja beba trešti. Treštanje je kao dugačak glasan zvuk, kao kad trešti radio ili... Hej, sirena! Ta sirena trešti, zar ne? A ono zvono sveći ovim putem. Kažem ti, čuo sam zvuk unutra. To je zaista bizarno. Ne, nisam je video. Našli smo treštanje i zvečanje od sirene i zvona. Šta si potom čula? Da vidim. Neko pljuskanje u džinovskoj kadi. U kadi? Bazen, tu je. Radio, 6 televizora i kasu. Prodavnica bele tehnike. Da, i mislim da blagajnik nije stavio dovoljno novca u kasu. Wow, dobar sluh. Zvuk pucanja kokica. Bioskop. I posle toga sam čula nekakvu tutnjavu. Vidi, neko priča telefonom. Ne vidim ništa što tutnji. Jesi li sigurna da je to? Hello? Ko je to? Ovde Deda Mraz. Jeste li čuli? Imam ogromnu gomilu poklona za vas. Deda Mraz? To je on! Dajte mi vašu adresu i odmah ću ih isporučiti. Stvarno? Divno. Broj je 7. Hej, čekaj malo. Mi nismo na spisku dobrih, nego na spisku loših. Znaš, tu mi je nešto bilo čudno. Neko je ovde. Siguran sam u to. Hajdemo. Ne znam baš. Slušaj, Marta je rekla tutnjava. To je dubok, tup i nizak zvuk. To je tutnjava. U redu je, tražimo psa. Tutnjava, vidiš? Tutnjava! Rekli ste da tražite nestalog psa? Mislim da sam čuo nešto o tome tokom dana. Samo nisam siguran gde. Jesi li čuo ovo? Šta? Tu škripu.
Kakvu škripu? Škripu od pre nekoliko sekundi. Ma, nisi mi jasan. Je li to nekakav zvuk? Da, škripa je određeni zvuk. Znači, škripa je glasan zvuk. Poput škripanja daske. I upravo sam čuo škripu. Šš, čuješ? Eto je, to je škripa. Ovamo. Možda je željeznička stanica, točkovi vozova tutnje. Ali to je na drugoj strani grada. Morala je da prođe ovuda. Pogledajte, parni valjak. To je tutnjava, hajdemo. I sad kuda? Možda treba da idete kući. Vaš pas možda čeka tamo. Ne bih rekla, zvala bi me. Nazvala bi te, mislio sam da tražite psa. Tako je, njen pas govori. Javila se telefonom. U redu, kakvu igru vi, deco, igrate? Nije igra, njen pas stvarno govori. Imam dobar razlog da vas uhapsim, oboje. Aha! Šta imamo ovde? Ha! Baš čudno. Zakleo bih se. Halo? Ovde policija. Opkoljeni ste. Izađite sa rukama u vis. Mora da mislite da je ovo... Predajemo se. Ko ste vi? Kradljivci pasa. Je li taj pas progovorio? Pablume, uspeli smo. Ukrali smo psa koji govori. Ukrali smo psa. Ukrali smo psa. Ukrali smo. Pa, vidimo se kasnije. Čekajte vas dvojica. Jeste li čuli ovo? Šta to? Ništa, samo zvuk srećnog kraja. Za Minimax kanal obradio